imate ugruške, imam i uzimam, kaže, pilule protiv jeli, ugrušaka u krvi, znači sve ide po protokolu. I onda me gleda, gleda, gleda i kaže, ali ako treba i četvrtu, petu dozu moram da primim. I mi to iz klinike znamo, kada izbije rat, nema ni neuroza, ni psihoza, onda prosto nestane strah. Onda ste u realnom sukobu i to danas i vidite. Kao bumerang dobiti rat na svojim teritorijama. Ovaj će se rat završiti, ali će se nastaviti kod njih. Ali onaj centar zla je zapravo tu. Pazite, to je stvarno apsolutno zlo. Sedmu, osmu dozu koju će davati deci ovog genskog tretmana koji je već... Ali jako je važno našem narodu da se ne polarišemo stalno kao uvek u istoriji na zapadnofile i rusofile. Budu li bilo šta od eksperimenata u četvrtoj industrijskoj revoluciji radili u Beogradu, naoružajte se narode. Budi se Italija, ode dragi, ode ona pijandura. Ode ona pijandura, bankarski lopov, dragi, nema ga više. Otiše onaj čupavi iz Engleske. Ovaj u Francuskoj još sedi, ali klima mu se sve. Znači, krenuo je užasan obračun i ne može se desiti da pravda ne dođe. A ti koji gledaju na sat i gledaju datum, kad će da dođe, oni greše. Oni greše, to tako ne ide. Poštovani i dragi gledalci, neizmjerno vam hvala što pratite kanal Profa Podcast. Moj današnji gost je jedna osoba koja je, po meni, uz doktora Nestorovića, najviše doprinela da se ljudi probude i da zagase i odagnaju štetni žar i smrdljivi garež straha kojim su nas trovali u toku protekle histerije, to jest protekle dve, tri godine. Profesor doktor Mila Alečković. Mila, dobro mi došli. Dobro vas našla, hvala na pozivu i hvala na lepom predstavljanju. Moja malenkost je učinila ono što je mogla, ali da ne bude samo prošlo vreme, nastavljamo borbu sada na jedan drugi način, pošto su sada drugi problemi u svetu, a ovaj socijalni inženjering će oni da nastave, samo u jednom drugom vidu. Sve mi to znamo, dakle, borba neprestana, kako kaže naša srpsko-crnogorska, odnosno srpska tradicija, i mi moramo, to je smisao života, tu ćemo i dotle ćemo verovatno i doći. Bez borbe nema uopšte smisla živeti. Ko nije spreman da se bori, borba nije samo agresija, odbrana, borba je smisao života. Nastavljamo. Jeste. Idemo dalje i bitno je da i ovi koji nas gledaju da to znaju. Ovo je naš četvrti intervju. Prva tri intervjua su obrisali zbog navodnih medicinskih dezinformacija i svi od ovih intervjua su okačeni ili na Facebook ili na Odisi, pa tako će i ovaj, ukoliko bude uklonjen, ja ću ga okačiti na neku drugu video platformu, a onda ću umjesto YouTube-a reklamirati video sa druge platforme na svim mojim društvenim mrežama. Tako je, pošto razumeju samo taj rečnik potrošnje i tržišta, to je njihova glupost što gube, jer pola Amerike sada gleda Odisej i Rumble, prema tome ako žele da izgube klijente neka gube, šta nas se tiče. Niko informaciju neće moći da zarobi, to je naš Tesla ostavio u nama svima u manet, a informaciju niko neće moći da zarobi, svi ti koji to rade rade samo sebi na štetu. Baš tako, to je jasno. Da se nadovežem na to, u opisu ispod ovog videa ostavit ću link do Instagram profila doktorke Mile Alečković. Možete mi dati Facebook ili šta god hoćete, mogu da ostavim dole u opisu kako se dogovorimo. Također će biti i Telegram i Viber grupa Cenzure bez profa, baš za ovakve prilike, ako nešto bude uklanjeno, da eto tu možemo da delimo. Hvala vam puno na dosadašnjoj pažnji i da krenemo na prvo pitanje. Doktorka, da li nas samo plaše, ajde kažemo, tim negativnim naslovima i da raste inflacija, bit će restrikcija, ide teška zima, širit će se ratni sukob i tako dalje. Da li nas samo plaše ili zaista to o čemu pričaju predstoji, a usput, ako malo zastraše narod, utoliko, ajde kažemo, bolje po njih? Pa vidite, jedno i drugo je u pitanju, jer je veliko zlo
Mi živimo u vremenu velikog zla. Evo sada da citiram pokojnog pisa, vreme zla nije još prošlo. Mislim da su doživeli, zlo je kosmička pojava, odmah da se na to nadovežem. Ja obično u šali kažem kad me pitaju za inteligenciju, pa neki su, kaže, ljudi glupi, a ja uvek kažem to je glupost je kosmička pojava, jer mora sam ceo život da testiram inteligenciju a ne, drugim ljudima, a ne volim to da radim jer to je nešto što mi ne volimo. I onda kažem, to je kosmička pojava. Ista je stvar sa fenomenom zla. Naravno da nema ljudi koji su provodnici za zlo, ne bi ono moglo da se opredmeti na ovom svetu, na ovoj zemlji, u ovom telu u kome smo mi, je li tako? Počela sam ovim da bih rekla da se jako mnogo zla nagomilalo, jako mnogo zla, i to zlo je doživjelo svoj vrhunac i mislim da je sad u silaznoj liniji, da kažemo, ajde da kažemo njihovo vreme je u silaznoj liniji, ali još nije sišlo, još nije kraj. I pošto još nije kraj, to nastavit će, oni koji naravno žive od toga, nastavit će sa zastrašivanjem. Zastrašivanje je jedan deo projekta, a drugi deo je da se to stvarno ostvari. Znači, obe su stvari u pitanju. Vi ste pitali da li je ovo ili ono. Povezano je. Zastrašivanje tim nekim virusima s kojima smo do sada hiljadama godina živeli, pa nam ništa, mislim, oni imaju svoje živote, tako kao i mi. Pa onda zastrašivanje time da ćemo svi izgoreti jer će klimatske promene da budu. Pa onda zastrašivanje da ne znam, sad idu nove boleštine koje mogu samo da izmišljaju i tako dalje. Bolesti postoje, to nikad niko nije negirao, ali nikad nije niko pravio tu vrstu terora, straha od toga. Pa onda da neće biti hrane, pa ćemo insekte morati da jedemo. A glad organizuje, Davos grupa organizuje glad. Oni bukvalno organizuju glad, oni rade na tome. Na to možemo i da se vratimo kasnije. Recimo, ja imam podatak da desetine fabrika hrane u Americi gore. Svuda su požari, oni spaljuju te fabrike i oni bukvalno rade na organizaciji gladi. Prema tome, te dve stvari koje ste pitali su povezane. S jedne strane nastavljaju sa terorom straha, jer je to taj socijalni inženjering i crna psihijatrija koja se nastavlja, a s druge strane realno rade na tome da te neke stvari, da te neke, da kažemo, zle oblike života ostvare. Vidite, to su jednostavno zločinci koji žive od toga da jedan deo planete nestane i to jeste jedan realan projekat. Ja sam mnogo puta govorila da je nama ljudima koji smo relativno normalni, relativno integrisani, moralni, relativno da kažemo osjećajni prema drugim ljudima i solidarni i tako dalje, nama je jako teško da prihvatimo da postoje ljudi koji nemaju nikakve emocije prema drugim ljudima, koji nemaju nikakvog sažaljenja, koji nemaju nikakvog respekta, nikakvog morala, nikakvog poštovanja, da kažem srpsku reč, nikakvog morala i koji jednostavno rade na to, kojima svi mi smetamo. Mi smo za njih robovi. I sad kad kažem njih, to je stara težnja robovlasnička da jedan mali deo ljudi vlada nad većinom. Uvek je toga bilo u istoriji, samo nisu poznavali ove nanotehnologije koje danas poznaju. I to je jedna borba, ono kako bi rekao još Zoroastrizam, to je borba dobra i zla koja se apsolutno nastavlja u eteru i mi moramo da se opredelimo. To je ono kad mene pitaju kako je sad vaše pitanje, jedno od tih i bilo, da li mi možemo od tih neprijatelja da napravimo prijatelje. Ajde, vratit ćemo se na to. Ali da zaključim ovo prvo vaše pitanje, znači mi moramo da se opredelimo. Još Zoroastristi su rekli, odnosno pisali, govorili, oni su uticali na sve religije, kao što znate i na naše hrišćanstvo, i na budizam, i na islam, na sve. Da, vekovima pre nove ere. Da pomirenja između dobra i zla nema, da je to kao crna i bela materija u kosmosu, jer samo ovde je intencija u pitanju, jer su provodnici ljudska bića.
zlo je u stvari jedna negativna energija, ali da nema ljudi kao provodnika, ne bi moglo da bude namere zla. Zlo je u nameri. Nije zlo u agresivnosti, nego u nameri. Jer tigar nije zao. On je samo opasan, ali nije zao. Samo ljudi mogu da budu zli. I jednostavno tu moramo da izaberemo. Moramo da izaberemo jednu ili drugu stranu. Nema sredine, nema relativizma, nema sive zone. Ili smo u belom, ili smo u crnom. To ne znači da mi ne grešimo svi u životu. Nisam htela da kažem, mi svi grešimo. Ali kada pravimo izbor, onda moramo da izaberemo ili dobro ili zlo. Ljudi koji, nažalost moram da kažem ljudi, to gotovo i nisu ljudska bića, ti koji ovo sprovode nad planetom poslednjih, pa ja ne, mislim to je vekovna stvar, ali sa ovim novim nanotehnologijama i maltretiranjima i socijalnim inženjeringom i ovim prosto reduciranjem stanovništva, to je sada ubrzano i to rade barem jedno 20 godina onako ubrzano jednim aktivizmom koji ranije nije postojao. To su prosto specifične ljudske strukture koje ne osjećaju uopšte emocije za druge ljude. I to je naravno, nažalost, moja materija, zašto mi ne možemo da radimo sa tom vrstom psihopata, jer oni jednostavno nepopravljivi su. Sad vratit ćemo se na vaše glavno pitanje, da li su oni popravljivi, šta mi možda uradimo, da li možemo sa, kako ste vi mene pitali, ljubavlju da se suprotstavimo, vratit ću se ja na to. Ali da kažem, evo, za sada da jednostavno rade, dakle, i jedno i drugo, i teror straha se nastavlja, i realizacija takvih projekata se nastavlja, samo što se ljudi su sada u svim zemljama sveta su se malo ipak probudili, nekako stekli neke mehanizme odbrane i možda se naoružali za mnogo jaču borbu nego ovih 4 godine, 3,5 godine unazad. Tako da će to sad biti mnogo, mnogo teže. Pogotovo što vidite da je eskalirao i jedan fizički rat i bit će drugih novih ratova koji će biti tragični, strašni kao i svaki rat, ali će istovremeno ti ratovi pomoći ljudima da izađu iz ovog užasa i terora straha. Jer kao što znate, u ratu ljudi ginu, ali straha nema. Strah je pojava koja se javlja onda dok zlo još nije eskaliralo u fizički sukob. I mi to iz klinike znamo, kada izbije rat, nema ni neuroza, ni psihoza, onda prosto nestane strah. Onda ste u realnom sukobu i to danas i vidite u jednom velikom delu sveta, ali taj rat koji je sada na teritoriji Galicije i Ukrajine, on se zapravo širi na zapad. Tako da će ljudi, kako bih rekla, bit će tragičnih ratova u svim zemljama zapada, po mom mišljenju, po mojoj nekoj, eto tako, da kažemo viziji, jer nemam nikakve dokaze, imam samo intuiciju i osjećanja, ali će ti strahovi, ti, izvinite, ratovi pomoći ljudima da se realno suprotstave, a ne samo da pričamo, nego će jednostavno uzeti oružje i spasavati se i gotovo. To je pitanje života, znate, ono, ko se prvi odbrani. Dakle, oni će preći u jednu odbranu mnogo kvalitetnijeg tipa nego što je do sada bilo. Do sada smo samo analizirali, jer je to sve jedna inkubacija. Ovo vreme je sve inkubacija bilo, a sad kad je jedan fizički rat izbio i kada će izbiti novi fizički ratovi, ljudi će jednostavno, da kažemo, najjednostavnije uzeti oružje i braniti se. Nažalost, to je tako, ali i na sreću je tako. Dakle, bit će realna odbrana, jer ovo što nastavljaju ti globalistički zlikovci da rade, to je nešto što nema kraja. Oni ne znaju za kraj, jer oni ne mogu da idu unazad. Njihov smisao njihovog života je ovo što rade. Oni opstaju samo ako ubijaju druge ljude, ili ako reduciraju broj ljudi na planeti, ili ako rade takozvanu novu eugeniku. Ja sam mnogo puta objašnjavala da je eugenika plemenita nauka koja se bavi iskorenjivanjem genskih bolesti. Međutim, ona je postala crna u toku Drugog svetskog rata. A danas imamo takozvanu novu eugeniku sa svim ovim nanotehnologijama koja nema za cilj ljudsko biće, nego nešto sasvim drugo. Inače, stari eugeničari koje ja i predajem su bili Galton, Spearman i tako dalje, koji su se bavili raznim teorijskim naučnim pitanjima, da li je inteligencija nasledna,
ili nije, kako otkloniti razne bolesti. Mi recimo u mojoj materiji imamo te bolesti, jel, za koje znamo svi, ajde kad govorimo o inteligenciji, idiote, kretene, morone, debile, govorimo tehničkim, jel, izrazima naučnim. Dakle, oni su se bavili tim pitanjima, naučnim pitanjima, humanim pitanjima, kako sprečiti neke kognitivne dabome, zaostalosti ili genske poremeće i tako dalje. Međutim, ta nauka danas je se pretvorila u ovu novu eugeniku Billa Gatesa, četvrte industrijske revolucije ovoga Klausa Schwaba i raznih drugih zlikovaca, i ona se može zaustaviti samo otvorenim sukobom, do koga će, po mom skromnom mišljenju, u svim zemljama Zapadne Evrope i Amerike uskoro doći. Malo sam duže. Ne, odlično, super. Baš mi se svidjelo ovo što ste rekli. Kada izbije rat, onda nema ni psihoza, ni neuroza, ne. Bum. Znači, to dakle kaže medicina, to kaže nauka, psihologija, ne. Da se, to je statistika, vrati se ljudi u realnost, jel? Tako je. Mobilišu se da bi opstali, da bi preživjeli, mobilišu se i može da se desi da se godinama posle rata vrati psihotično stanje ili psihoneurotično ili tuga ili depresija ili nažalost nekad i suicid, to su takozvani odloženi afekti. Međutim, kao što je bio post-vijetnamski sindrom, je tako, i razni drugi, ne samo taj, ali u toku samog rata to je borba za život. To je borba za život i tu nema straha, nema mesta strahu. Znate, vi ste mobilisani kompletno i fizički, i biohemijski, i fizički, i kognitivno, i kako god hoćete, i emotivno, i tu ste u maksimumu. Znači, tu nestaju sve neuroze, sve psihoneuroze i tako dalje, to se kasnije može vratiti. U ratu se borite za goli život. I koliko ja vidim, to evo, time sam počela, jer počeli smo sa onim što je najcrnje, pa ćemo verovatno vidjeti i neke lepše momente tokom razgovora, ali ja mislim da ceo svet, ovaj svet koji sada navija ko će da pobedi između dva slovenska naroda koji su u ratu koji je napravljen od strane, naravno zna se, američke administracije, taj svet će zapravo kao bumerang dobiti rat na svojim teritorijama. Ovaj će se rat završiti, ali će se nastaviti kod njih. I to ćemo uskoro gledati. Tako da taj strah koji oni prave, a on je i potekao iz tih zemalja, odakle je Gatesverse, odakle je Schwab i tako dalje, taj strah i to što oni pripremaju dalje, to će biti sve preneto na njihove teritorije. I ti narodi, ti njihovi narodi, ti zemalja, će početi da se bore na jedan realan način za život. Za sada samo analiziraju, debatuju, pričaju o Ukrajini, pričaju o Rusiji, govore da je Putin za sve kriv, ali uskoro ih čeka nešto čega nisu još ni svesni, a to je upravo borba za život na njihovim teritorijama. To se polako pomera. Tako da vidite da ta neka teodiceja, odnosno taj odnos dobra i zla, to je jedno kruženje. Vi možete da napravite zlo u nekoj sredini, nekom narodu, nekim ljudima, ali ono apsolutno dolazi do vas. I ja sam često citirala i francuskog pisala Fontena koji kaže: na sudbinu ćemo naići onim putevima koje izaberemo da bismo joj pobegli. To je jedna naizgled logička protivrečnost, u stvari to je to kruženje. Vi ako ste negde napravili zlo, ne može da se desi da ono ne dođe po vas. Ali o tom potom, sad ćemo vidjeti. Da, pa mislim po nekoj logici stvari, možemo reći karmički ili putem božanske pravde, božanske pravednosti, to jednostavno tako funkcioniše. I ja i mislim, ja čak ni u te najveće zlotvore ne upirem prstom, niti se bavim emocijama koje su niske frekvencije, da ih mrzim ili da ovo ili da ono. Ni ne osuđujem ih, ali sam spreman da delam ukoliko oni krenu protiv mene. Spreman sam da preduzmem nešto. Neću da ćutim, neću da... Ali s druge strane sam svestan da oni to što rade, rade iz sobstvene gluposti, naivnosti i neznanja. Jel se slažete sa mnom u tom pitanju? Apsolutno. Ja
Sistem uvek odlazi u profite negde i niske inteligencije, ne moraju biti baš jako niske, ali sigurno nisu ni genijalni, niti imaju, jer inteligencija ne zahvata samo taj tu kognitivnu ravan, nego i mudrosti, i vizije, i prozorljivost, i dalekovidnost, i sve ono što oni nemaju. Zato što na kraju krajeva, mislim, to se zna da savršenog zločina nema i kako god da rade, to dolazi do njih. Vidite, vi ste dotakli nešto jako važno. Vi ste rekli, ja ih ne mrzim. Mržnja je negativna i ona je autodestruktivna, ako hoćemo, i svakako da ne treba mrzeti. Međutim, kad je napravljena tolika količina zla na ovom svetu, i kada vidite šta rade ljudima svesno, premeditirano, a bukvalno psihopatski, znači bez osećaja krivice, to je karakteristika psihopatije. Nema emocija, nema sažaljenja, nema krivice, nema nikakvih kontakta sa realnošću tuđe psihe, da se tako izrazim. Vi se onda pitate šta se mi možemo da na koji način koncipirati tog neprijatelja, jel? To su apsolutno, mi smo u borbi protiv zla, to je zlo, jednostavno zlo. Ja sam uvek bila protiv smrtne kazne i dan dan. I to sam objašnjavala tako što sam prosto naučno govoreći da ona nema nikakvu svrhu realnu, jer ona zastraši, pošto znam o kakvim karakterima je reč, ona zastraši one strukture ličnosti koji nisu ni skloni da čine tako strašnih nedela, a oni koji su skloni, njih uopšte ne zastraši, njih samo stimuliše. Kad poznajete strukturu takvih ljudi, odnosno ne ljudi, onda shvatate da smrtna kazna u stvari, to je uvek varvarstvo u izvođenju, da ona ne deluje. Ja sam bila i ostala protiv nje. Međutim, vi u nekom trenutku morate zaista tu borbu da podignete na najviši nivo, jer od vas se traži da to zlo pobedite. Vi ne možete da učestvujete u tome i da kažete ja ću se samo moliti za neprijatelja. E sad, ovo što vam kažem je jako bitno, jer svi mi koji se bavimo ljudskom dušom ili zdravljem, patologijom, pa etikom, bez toga ne možete da shvatite stvari, mi smo se uvek pitali o tom načinu šta vi možete da uradite sa nekim, ajde da kažemo sa nekim zločinom. Kako da ga shvatite? Ali je to jedna zver koju treba jednostavno eliminisati, a rekla sam da su zveri opasne, ali nisu zle, samo čovek je zao. Da li da se molite za njegovu dušu, kako kažu naši oci, što je nama svima blisko, jer smo hrišćani i pravoslavni, ali u jednom trenutku pomislite, dobro, ali ako ja ne ustanem, ako ne podignem mač, šta će se zapravo desiti? Jer ti ljudi neće stati. Vi možete se molite, evo sad da ne govorimo samo teorijski, ali da kažemo konkretno, vi možete da se molite za dušu Billa Gatesa, odnosno Billa Gatesa, vi znate da ga ja zovem Gatesa. Vi možete da se molite za dušu nekog Klausa Schwaba, da li oni imaju tu dušu? I šta vi time postižete? E vidite, to je sad ono glavno metafizičko psihološko i moralno i etičko pitanje koje naša tradicija i naša vera odavno poznaje, jer su sveštenici bili prvi psihoterapeuti. I mi imamo, oni su zapravo, mi smo njima, mi psiholozi i psihijatri smo njima uzeli posao na neki način. U istoriji su oni bili prvi psihoterapeuti. I uvijek je bilo reči, moli se za dušu neprijatelja, odnosno moli se za to da od njega napraviš prijatelja. I vidite, kada vi pitate da li je moguće ljubavlju se boriti, prvo, bez ljubavi je nemoguće bilo šta učiniti. Ako nemate ljubavi u sebi, vi ne možete da shvatite da neko čini zločin. To je nešto osnovno što morate imati. Ali u jednom trenutku samo to zlo morate pobediti da kažemo, najjači mogući način, jer ono neće stati ako se vi ne odupirete. Da li je dovoljno samo se moliti? Ja mislim da nije. Ali da ne bismo pogrešno interpretirali našu tradiciju. Oni koji kažu moli se za dušu neprijatelja, oni samo u stvari kažu deluj preventivno. Ono što bismo mi danas rekli, to je profilaksa.
moli se, ne bi li od neprijatelja pokušao da napraviš prijatelja. To da, to moramo pokušati uvek. Međutim, ako vidimo da to nije moguće, onda jednostavno morate kreći u borbu. Onda nema više, znate, onda više nema razgovora na temu samilosti, oprosta i tako dalje. Onda se morate, onda morate da izvučete mač. Jer vi inače opraštate samo nekome ko traži oprošta. A da li ga Geisbers, Schwab i Fauci i svi ti zločinci po svetu i ovi drugi koji u Davosu koji ovo rade, da li oni traže oprošta od nas? Ne. Oni dalje psihopatski nastavljaju svoju sliku sveta jer oni drugčije ne mogu. To su zarobljeni mozgovi, to je ekvintesencija zla. I sada vi molitvom postižete samo preventivno. Vi pokušate da od zlikovca napravite nešto drugo. Ali onog trenutka kada vidite i ako vidite da to nije moguće, vi morate krenuti u ozbiljnu borbu i onda morate prosto ući u rat. I ja time ne opravdavam ovaj rat koji se sada dešava, ali hoću vam kažem da bez te borbe ništa nije moguće. Znate, moji, to vam sad namerno ističem zato što postoji zbrka kada kažu, kada crkva naša kaže, ja crkvu poštujem kao instituciju, naravno, a ima mnogo negativnih ljudi u crkvi, to je druga priča, pošto vikara Božeg na zemlji nemamo, kao katolici, mi nemamo Božeg izaslanika, znači to su isti ljudi kao i mi i možemo da govorimo o ljudskim bićima i svi imamo pravo na neki način da sudimo, odnosno niko od nas, svi smo prvi među jednakima, ali instituciju poštujem. Međutim, često se pogrešno shvata kad se kaže moli se pa će se sve desiti. Da, to je jako važno zbog vaše energije, zbog akumulacije vaše snage i vaše ljubavi i zbog pokušaja, još jednom da kažem, zbog pokušaja da od nekog zla napravite, da ga preobratite u nešto drugo. Ali, opet kažem, onog trenutka kad shvatite da to zlo ne možete da preobratite, a pokušate, onda morate da krenete u realnu borbu i onda da pokažete svu snagu. Znate, onda više nema priče. Jer, da ću reći nešto što možda će biti vama malo i diskutabilno, neki od naših duhovnika u toku drugog svjetskog rata, ima jako uzvišenih ljudi koji su stradali, bili po logovima i vi ste citirali jeli, i pominjali i sudbinu Velimirovića i tako dalje i mnogih drugih. Ja ovo govorim kao neko ko u porodici imao, moji su posto bili sekonalizati, znam, imam nekako tu, da kažem, empatiju prema svemu što govorim, ali neki od njih su i u toku tog rata, evo, vraćamo se na taj drugi svjetski rat koji se ponavlja u novom vidu, jel? Govorili, moli se pa će Nemci otići. Ne, ne, to nije moglo. I delimično je i tu bila krivica, nikad ne bi komunisti toliko dobili narod da je to bilo drugačije rečeno. A oni drugi koji su bili pravi duhovnici, koji su shvatili o čemu se radi, oni su rekli, naravno, moli se do mere do koje možete. U jednom trenutku morate krenuti u otpor. Morate krenuti u borbu i u otpor. I tu nema dalje priče. Znači, nikakav, kako bih rekla, mazohizam, što bi rekao Friedrich Nietzsche, znate, koji je uvek hrišćanstvo kritikovao, govoreći, nemoguće okrenuti drugi obraz ili ako vas neko pljune ili gađa kamenom. Da, ali to je samo profilaksa. Shvatate, to je samo preventiva. Kad se kaže okreni drugi obraz, to je pokušaj još jednom da od njega napraviš prijatelja. Pokušaj. Ali ako vidiš da ne može, izvoli, stani na crtu, uđi u borbu, uđi u rat i pobedi zlo. I tu nema više, onda nema povlačenja. Tako da, evo, time završavam. Hoću da kažem da donekle je ta, kako bih rekla, osjećanje prema neprijatelju i neko učestvovanje u tome da ga slomite duhovno, da ga pridobijete, je jako važno, ali samo do neke mere. A kada vidite da to ne možete da učinite ni molitvom, ni ljubavlju, ni tom akumulacijom koju imate u sebi, onda ta ljubav koja je u vama mora da se pretvori u borbu. I onda više ne možete da budete ni pasivni, ni mazohisti, ni oni koji čekaju,
Ni oni koji samo analiziraju, nego morate da uđete u ring. Jednostavno morate da uđete u ring i da se borite. Na sve moguće načine. Jer je zlo apsolutna kategorija. Tako da, zato je žalosno što u svakom ratu ima stradanja, ali nema čišćenja bez stradanja. Nema. Tako da ljudi su često u nedoumici, ne želim rat. Niko ne želi rat. Nikoga ne želi, ali on kad izbije, on izbije. Šta ćete sad da sedite i da analizirate po sobama neke? Ne. Izašli su ljudi da se bore, moraju se boriti i to je to. I tek onda pobeđujete zlo. Znači tu imate u stvari više faza. Prva faza je pokušaj da zlo preobratite, da ga neutrališete, da zadobijete neprijatelja, da od njega napravite prijatelja, da izbegnete. To je prva faza, ali ta faza ima svoje trajanje. U jednom trenutku se mora krenuti otvoreni odgovor. Eto, to je ono što je očigledno i evo ako se vratimo 3 godine unazad, šta smo mi ovde radili, ja jesam pričala, ja sam pokušavala da ljudi shvate da onda je bilo pitanje šta dalje. Šta dalje, jer ovi zlikovci tu, evo sad da pređemo na realitet, evo oni sada ponovo žele da svi nose maske ceo život. I da jedu insekte i da, ne znam, stave svi pozitivni na manki posta, nose rukave, ove elektronske, ne nanogice, nego elektronske rukavice, tako dalje. Znači, oni nestaju, oni ne mogu da stanu. E, to je sada pitanje, do koje mere smo objašnjavali, objašnjavat ćemo dalje, govorit ćemo dalje, u jednom trenutku ljudi moraju krenu otvorenu borbu. Kao što smo mi 7. jula pre 2 godine izašli ispred Skupštine i rekli sad je dosta. To je prvo srpski naš narod uradio na celoj ovoj planeti. Mi smo prvo izašli iz Skupštine i rekli sad je dosta. Nećeš više nikoga sa gotovo je. Inače ginemo. Spremni smo na sve. Ja sam gledala sobstvenim očima ispod mog prozora hrabre devojke. Nisu to bili samo muškarci. Ja sam videla ispod imali su neke šlemove na glavi, neke kape su nosili da ih ovi udarci ne bi potukli, je li? I ti hameri koji su išli na njih. Ja videla kosu, svetlu kosu koja je ispod toga, znači duge kose. To su bile naše hrabre devojke, studentine, koje su se posle tog 7. jula, 8., 9., 10. do zore, rane zore, do 5. ujutru su se ovim bulevarom kralja Aleksandra borile, bacale kamenje na hamere, jednostavno prevrtali su kontejnere, jednostavno su hteli da pokažu, ma ne plašimo vas se više, ne možete nam ništa. I onda se i da ovo je bilo, nema, ovaj više nije zatvarao. Znači, radit će druge stvari. Ali hoću da kažem, jer vidite efekat. Znači, izašli ste, izvukli ste mač iz korita i rekli, izađi na teče. Izađi, spremni smo na borbu. I onda smo dobili pobedu, makar tu jednu pobedu. Dakle, sve što sledi, bit će isto to. Što god dalje budu izmišljali, mi ćemo dalje delovati na ljude, pedagoški, psihološki, etički, kako god hoćete. Ali u jednom trenutku ljudi moraju znati da je potrebno da se fizički suprotstave nasilju. I fizički i mentalno to ide tako. I to će biti ako budu nova zavitlavanja, ako budu nove mere, ako budu ne ove ovog tipa, nego nešto novo što će izmišljati. Moramo biti spremni. To je to. Ne treba čovjek da se boji. Ne treba da se boji. Strah je samo predvorje borbe. Kada borba krene, rekli smo, onda straha nema. Ma, apsolutno se slažem, Mila, čak mogu da potvrdim, pre nekoliko meseci sam imao takvu životnu lekciju na osnovu koje ova vaša priča potvrđuje sve. Da, trpeo sam 11 meseci lavež pasa koje je ostavljeno kući i onda ljudi izađu iz stana i ostave ga tu i ono samo, neko terijerče, ništa ono nije krivo, ali tako je, šta da mu radiš? I zbog njihove nepažnje, zbog njihovog nečuvanja i nedresure, ono uzurpira komšije. I to je trajalo 11 meseci. Prvo je bilo moje moljenje, prvo je bilo, pa dobro, jeste i molitva, mada oni uopšte ne znaju za Boga i tako to. U jednom momentu, kasnije sam i pomenuo Boga, on kao, mene to ne interesuje, mislim. Tako da, to je tako sa takvim ljudima. Nema zajedničkog jezika,
uključio sam onda institucije, nijedna institucija nije radila svoj Ne, posao, sada. dakle, institucije u našoj zemlji ne postoje, znači Ne. država je, ono, ne postoji ni država. Mislim, sve je jasno kada vidimo ko nam je premijer. Ali, dobro, nebitno, mislim, evo, ja i njoj želim sve najbolje, zaista želim sve najbolje i toj ženi, i Vučiću i svima, znači, zaista, znači, ja nemam šta da mrzim bilo koga od njih, ali hoću da kažem da trpeo sam, kontaktirao sam sve žive institucije i ništa se nije desilo. Pričao sam sa sveštenicima, jer na kraju kad podivljaš, ne znaš više šta ćeš, gde ćeš, pa to je ta neka psihološka pomoć i ajde da vidimo da li neki savet mogu izvučem od njih. Trpljenje. Pa dokle više to trpljenje? Mislim, to isto i u narodu, to ovo nije moj problem. Ovo je globalni problem. Pa istrpi, trpljenje spašava. Dobro, trpljenje spašava, ali dešava se ne samo ovde. Evo sad gde sam se preselio u kući kod mojih roditelja, opet neki pas tamo trpi u kavezu jedan sa jedan, zlostavljaju ga, ne hrane ga, on laje po ceo dan i uzurpira komšiluk. I sad on trpi, taj pas, biva mučen i komšiluk trpi zbog toga. I svi ćutimo, mislim... Neverovatno je gde smo došli kao civilizacija, do kog momenta, koliko smo posrnuli u stvari. I hoću da kažem, prodao sam stan, ali mi je došlo do ovde. I onda sam uradio nešto, osmišljeno, nikom nisam naneo telesne povrede, ako to će ono da pomisle ljudi, ali sam uradio nešto i taj pas se više nikad nije čuo, živije i zdravije. Znači, ništa ne fali psu. Ali su... neki ljudi shvatili na šta sam sve spreman. I mislim da mora, to mora čovek da deluje. Ne može, ako samo ćuti, moli se. Molio sam se, to je trajalo mesecima. Ne, vi ste, ja smatram da su životinje mnogo bolje od ljudi u ovom trenutku, da zaključimo tu priču o psu, ali vi ste upravo to shvatili. Ne, molitva je akumuliranje energije, energije i ljubavi i snage za borbu. Međutim, u prirodi psihopata je da oni to ne, jednostavno oni nemaju osjećaj za to. Nemaju osjećaj. I dok se ne suprotstavite, oni vas tretiraju kao, kako bih rekla, kao insekte, eto, kao roblje. Pa mi to jesmo za ove u Davosu, i ja se vraćam na taj Davos, jer tu su glavni zločinci. Naravno, političari koji njima služe, to su oni prirepci i ostaci zla, ali onaj centar zla je zapravo tu. Davos pravi, pazite, to je stvarno apsolutno zlo. Davos pravi ne znam, sedmu, osmu dozu koju će davati deci ovog genskog tretmana koji je već poubijao mnoge ljude. Sad slobodno mogu da kažem, ja sam bila čak vrlo uzdržana jedno vreme, pa sam, jer znam da je to genski tretman, je isto jedna naučna metoda protiv kancerogenih bolesti, testira se i tako dalje, međutim, ovo što su radili, tako da smo dosta, u početku nisam tela da, nismo imali još te podatke koliko je ljudi preminulo. Sad kad sve imamo i kad znamo koliko je dece preminulo, pazite, oni nastavljaju sa osmom, devetom dozom za decu, onda pale fabrike hrane u Americi. To je garantovno dokazano. U Americi gori ne znam koja po redu fabrika hrane. Znači, organizuju glad. Nije glad posljedica, naravno, doći će beda zbog ovih pljačkanja bankarskih i tako dalje, to znamo. Ali oni organizuju glad. Jednostavno rade na tome da ljudi ostanu gladni, da bi promenili Weltanschauung i da bi nas naterali da se drugačije hranimo i tako dalje. Pa onda posle toga rade na tome da ovaj rat nesrećni se već sad završava, jel? Vojno, da traje još 8 godina, kako oni kaže, analitičari iz njihovih krugova kaže, rat će stati 8 godina, će on to zna. Kad sve to uzmete u obzir, decu ubijaju, organizuju glad, žele da rat traje, pa većih zločinaca nema. I vi u tom trenutku, to je apsolutno zlo. Oni nemaju uopšte osjećaj, mi smo, to je, kako bih rekla, to je naravno novi robovlasnički poredak, robovlasnički poredci su postajali u svakom vremenu. Mi smo učili kao deca staro doba robovlasništvo, pa onda izlazimo iz njega, pa smo izašli. Nismo nikad izašli.
Iz robovlasničkog poretka se nikad nije izašlo. Uvek je bilo ljudi i uvek će biti ljudi koji će želiti da vladaju, to je manjina koja će želiti da vlada nad masom, nad većinom. To je uvek, samo je pitanje kako. Ne moraju da vam stavljaju ove metalne krpe, ne, izvinite, ne krpe, metalne ove, na usta brnjice kao u starom dobu što su nosili robovi, ali imate nove nanotehnologije, vi ste nova vrsta robstva, je tako. Znači, to je jedno, to je jedna konstanta zla ljudske prirode, odnosno tog zla, kako ja kažem, kosmičko, koji se opredmećuje kroz provodnike, ljude koji su loše strukturirani, slabi i koji služe zlu ili džadžalu ili džavolu, kako god hoćemo, i oni to dalje sprovode. Ali isto tako postoje i pravednici. Postoji ova druga bela snaga koja je ogromna, sad ne govorim naučni rečnik namerno, nego govorim ovim drugim rečima. Ali mi to i u nauci znamo. To jednostavno postoje sile agresije i sile ljubavi. I one se stalno suprotstavljaju svakog dana u nama. Mi toga možda nismo sve svakog dana. To je ona borba protiv smrti, svakog dana se čovjek bori, samo ne vidi te momente, jer smrt je oko nas, svuda. Ali je i ljubav oko nas. Smrt je truljenje, prljavština, smrad, zaborav. Sve su to emanacije nagona smrti. Ali imamo i ovo drugo. I mi smo svaki dan u toj borbi. To je borba svetla i tame. To je ta, što bi rekao zoroastrizam, borba dobra i zla koja je večna. I vi sad kad vidite ovo apsolutno zlo je, nema gore zla nego želite ubijati dalje decu. Ili organizovati to da ljudi budu gladni na celoj planeti. A to je jednostavno, vi ne možete na, vi ne, ne vredi, mi to analiziramo, ali njih mi njih moramo pobediti. Mi moramo tog Faučija, tog Geisbersa, tog Švaba, celo tu Davos grupu, tu su zločinci. Znate, tu je treba, jer kad govorimo globalisti, satanisti i ovo, ono, ljudi, reducirajmo tamo gde počinje zlo. Naravno, ono je u bankama, to svi znamo, bankari su vekovima pravili zlo, oni su pravili sve ratove. Ali trenutno ovo zlo o kome mi danas pričamo, to je Davos. To je Davos. Oni prave ovo sve. I njima je stalo. Njima je stalo da ljudi umiru masovno. Da nestaju, da se rade eksperimenti na njima. Da, jer njihov život je, recimo, ajde, taj mali broj njih će živeti odlično. Znači, tu nema rasprave više, jednostavno epicentar zla je tu. Mi smo napravili dijagnostiku i čovjek mora apsolutno tome da se odupire. Zato sam ja od početka govorila, kaže neki naši IT-evci su u kontaktu sa Geisbersom. Ma kakvom kontaktu sa tom barabom, to je jedini kontakt koji se s njim može imati je da dođe neko da ga sredi. Kako bismo mi Srbi rekli, znači, mislim, sada praštite, ali ne možete vi pričati, on je zlo. On je zlo, taj čovjek nema trunke savesti. Trunke savesti nema. To je tipično za psihopate. Pri tome je velika cicija, on nije nikakav ni genijalac, to su drugi IT-evci genijalci oko njega, on je jedan parazit koji je samo pare uzimao i nijedan program nije nikad imao besplatan za decu. To je jedan užasno sebičan čovjek koji je samo zgrtao novac, a sada i radio naravno na reduciranju broja ljudi kao i njegov otac. I to sad nastavlja na užasan način. I on i cela ova grupa oko njega. Znači, mi smo locirali odakle to zlo ide. I to se jednostavno moramo tačno da tu je epicentar, onda znamo kako se suprotstavljamo. Ja sam to rekla, narode, četvrta industrijska revolucija, ako presele početak eksperimenata na Beograd, a to žele jer su Ukrajinu izgubili, pa zna se šta sledi. Pa ne zna, može bilo koja čurka da potpiše bilo šta. Naš srpski narod zna šta tad mora da uradi. I da, i tu ću stati. Znači, hoću da kažem, to kad vi dijagnostifikuje odakle dolazi zlo, onda više nema rasprave, znate. Nema više rasprave sa tim ljudima. Tu morate da se borite, da spasete ono što se može spasti. Jer oni, ako vi sad prihvatite ovi jadni naivni na zapadu koji idu na petu, šestu dozu, primaju te serume u telo za koje uopšte ne znaju šta su. Mislim, ja naučno, naravno, mi znamo šta je to otprilike i šta može sve da proizvede, ali ljudi idu kao ovce idu.
pružaju te ruke, stave rame. Jednostavno, to su ljudi koji nisu progledali još, njima oči nisu otvorene. E sad, to je mnogo veći problem nego locirati zlo. Mnogo veći problem je zašto neki ljudi ne vide. Zašto? Jer je to problem metafizičke prirode koji je teško shvatljiv. Zbog čega neki ljudi koji su nevini ne vide zlo i moraju da odu? Da li odlaze kao ljudi koji su imali lošu karmu, kako kaže, jel, daleki istok, ili kako je govorio kako govore naše kolege u psihoanalizi, loše porodično, nesvesno, loše nešto u svojoj anamnezi, individualnoj, porodičnoj, kolektivnoj, ili odlaze kao nevini zato da bismo mi drugi otvorili oči i shvatili i borili se dalje za njih i da ih osvetimo. To je mnogo veće zlo. Zašto ti nevini odlaze? Zašto ne vide? Nemaju dozu duhovnosti, znate. Ja ću vam samo jednu stvar reći, da budem konkretna, da ne pričamo samo teorijski. Jedna moja prijateljica, mislim nije mi prijateljica, poznanica, vrlo inteligentna žena, imala, neću sad da kažem čijem se bavi, nije važno, ja sam sa njom pričala i vidim nešto je imala neke bolove u glavi, u telu i tako. Ja sam rekla, pa dobro, da li ste se vakcinisali? Kaže, jesam. Šta ste uzeli? Pfizer, koliko? Tri doze. Ja sam tada ućutala, dalje neću, znači nešto se desilo da ne vredi dalje pričati. Međutim, ipak postavim pitanje, jeste išli na D-dimer test? Jesam. I imate ugruške? Imam. I uzimam, kaže, pilule protiv ugrušaka u krvi, znači sve ide po protokolu. I onda me gleda, gleda, gleda i kaže, ali ako treba i četvrtu, petu dozu moram da primim. I onda ja pogledam, osoba, mislim, inteligentna, ima logiku, ima sintezu, analizu, ono što mi testiramo, zaključivanje, znači inteligencija numerička, apstraktna, uopšte nije u pitanju, ali šta je sad problem? Šta je problem kod takve osobe? Pa problem je to što nema duhovnosti, što ne može da vidi prevaru. Sve drugo je tu, ali nema duhovnosti. I zbog tog sam u početku to pokušavala da analiziram, da mnogi inteligentni ljudi su učestvovali u ovome, a nisu uopšte glupi. Uopšte nisu glupi, kako bi narod rekao, odnosno nisu, imali su kapacitet da shvate šta se radi. Ali evo to je to. Nema te transcendentalne dimenzije u osobi. Pa ne vredi kakva god da ti je numerička inteligencija ako ne imaš transcendentalnu dimenziju i nemaš ništa kreativno i nemaš ništa duhovno u sebi, nećeš shvatiti prevaru. Nećeš shvatiti. Tako da me ne shvate ljudi pogrešno, nisu samo glupi ljudi stradali, mnogi inteligentni ljudi su stradali, ali oni koji nisu bili duhovni. Jer vidite zbog čega je važna molitva i uopšte put ka duhovnosti je zbog toga važan. Ali jednostavno, jer onda osetite prevaru i kad nemate dokaza, vi osetite. A dokazi će posle doći. To je kao u ubistvu, jel? Kao u kriminalistici. Ko je ubica, ne zna niko, ali jedan ima ideju ko bi mogao da bude, ima intuiciju. I onda pomaže jer je suzio pistu, pa se tek posle dokazuje. Ali intuicija mnogo znači, intuicija spasava život ljudima. E vidite zašto ljudi koji nisu duhovni, oni to ne mogu. Znači, sama inteligencija nije dovoljna. Nije dovoljna. Inače, inteligencija spojena sa agresivnošću daje najgoru kategoriju zla. Upravo inteligentni ljudi daju najgoru kategoriju zla. Oni koji to svesno rade, kao što Davos radi, koji to rade sadistički svesno, oni znaju šta rade. Oni znaju koliko je dece preminulo. Oni znaju koliko je adolescenata preminulo. I dalje donose, teraju ove lokalne razne patološke političare da uvedu ta pravila da se bebe vakcinišu, da se ti serumi eksperimentalni trpaju u tela bebe i dece. To je taj novi, ta nova eugenika je apsolutno zlo. A stara eugenika je bila jedna humana nauka. Ova nova eugenika je apsolutno zlo i mi moramo da se suprotstavimo apsolutnom zlu. Znači, i razgovor, i objašnjenje, kao što vaša medija, hvala Bogu, daju tu mogućnost.
i etički pozivi, i hrabrenje ljudi, i psihoterapija. Ja sam prestala da radim psihoterapiju, evo sad ponovo počinjem, jer mi se mnogo ljudi žali. Radila sam u svetu, sad pokušavam i ovde mnogima da pomognem. Znači, mi sve to moramo da radimo. Ali u jednom trenutku se mora reći ljudima, budite spremni na borbu za vaš život. Budite spremni. Nisu vam oni dali život. Majka i otac su vas rodili, preci su vaši tu. Vi se ne borite kao što se ni Rusi sad ne bore, samo oružjem. Vi se borite sećanjem, memorijom, arhetipom, svim onim što ste nosili u sebi, identitetom. Ne dajte se ljudi, ne dajte se nekom Švabu, nekom Gatesu, nekom Fauciju, nekim tu ljudima iz vlasti koji nešto potpisuju. Pa nisu oni vama dali život. Vama je život dao Bog i vaši roditelji. I vi morate da ga branite svim sredstvima ako treba. Tako da ja sam htela da pokažem da između duhovnosti, molitve, psihoterapije i pripreme i otvorene borbe za život nema sukoba. To je jedan kontinuum. Samo je pitanje u kom je stepenu borba. U jednom trenutku se ulazi na bojno polje. Ba mi Srbi to znamo. Jeste, jeste. Svaka čast na energiji, jer mislim da će svaki vaš video, mislim da probudi bar stotinak osoba, bar toliko. Znači, ja sam siguran. Ja Miloše pokušavam i kroz način govora da delujem da se ljudi otrezne, probude, otvore oči. Mentalni bolesnici vode ovaj svet. Jedan mali broj mentalnih bolesnika koje je trebalo davno staviti na lečenje, nema ko da ih stavi, jer su prigrabili ogroman novac sa korumpiranim lopovskim bankarima. Mi smo danas u takvoj situaciji. Ali nije sve osuđeno. Nije sve osuđeno jer se ljudi jako, jako bude. Videli ste da se dešavaju ne samo duhovne, nego i ove političke promene svuda u svetu. Ste videli Italiju? Evo, Fratelli d'Italia, kad kažemo Fratelli, pomislimo odmah na mafiju, budi se Italija, ode Draghi, ode ona pijandura, ode ona pijandura, bankarski lopov, Draghi, nema ga više. Otiše onaj čupavi iz Engleske, ovaj u Francuskoj još sedi, ali klima mu se sve. Užasne se promjene u svetu dešavaju. Znači, tu će, ipak su, kako da kažem, nagon života je progovorio. Čak i u toj banalnoj političkoj ravni. A šta da pričamo u ravni duhovnosti i borbe, pa mi moramo apsolutno da stežemo savez duša, da ga amplificiramo do maksimuma, da bi njihova energija padala. Jer ona mora, to je borba. Neko od nas će pobediti. I zato sve te, kako bih rekla, sve te akcije mirovnjaka, ja sam uvek bila za to, da i protiv rata smo i borimo se da se što pre zaustavi i tako dalje, ali ljudi ne smeju biti naivni. Rat kada izbije, on ima svoj empirijski tok. Znači, ako rat izbije, a izbio je u ovom delu sveta, a izbiće i u drugim delima sveta, vi ga ne možete zaustaviti tako što ćete vikati hoćemo mir. Vi ćete ga zaustaviti samo ako pomognete da neko brzo kapitulira, a drugi odnese pobedu i da se onda dogovaraju. Ako vi dalje naoružavate, znači želite apsolutno večni rat kao što i žele ta američka administracija. Znači te naivnosti, sad ćemo da mašemo cvećem, želimo mir. Pa svi mi želimo mir, ali gotovo je, već je izbio rat. U tom trenutku treba biti realan, mora se pobediti zlo. I tad se završava sve i svet se ponovo rekomponuje i dolazi neki novi sistem vrednosti. Dakle, tu treba biti vrlo, vrlo realan, nemati neke naivne vizije da ćemo mi sada tako što ćemo da molimo nekog da prestane i tako dalje. To je nemoglo, to je moglo pre nego što je izbio. Kad su već učinili sve da dođe do tog rata, onda to mora da ide svojim tokom. Znači, završimo brzo tako što... Da hoće da završa ovaj toj budali Zelenskom, rekli stani bre, više, gotovo je. Gotovo je. Proglasi kapitulaciju, vladaj tim delićem tu i kraj. Gine narod. Ali ne, vidite da je nerazuman, on je potpuno nerazuman.
A njih, oni bi hteli, američka administracija bi htela da to večno traje rat i da ginu što više. Pa onda imate vakcinalizam s jedne strane, ratovi s druge strane, organizovanje gladi s treće strane, bacanje hrane u okean, što rade redovno u Americi, baš sam tamo bila, znam što rade. Viša hrane u okean, pa toliko gladnih je na ovom svetu, sve to bace. I evo sada da bi spaljivali tamo, to organizovano rade, to, to apsolutno organizovano spaljuju te fabrike hrane, da jedemo insekte. Da menjaju kompletno sliku sveta robovima, jer mi smo robovi za njih. E pa, ako to nismo shvatili, a shvatili smo, mi smo shvatili, znači srpski narode, budu li bilo šta od eksperimenata u četvrtoj industrijskoj revoluciji radili u Beogradu, naoružajte se narode i gotovo. Naoružajte se, ne samo mentalno, to evo mi sad radimo, mi ne mentalno naoružavamo ljude, ljudi fizički se naoružajte. To će možda morati. Budimo spremni u svakom slučaju. Upravo tako, upravo tako. To ja nekako osjećam i mislim. E sad, imao sam intervju sa gospodinom Milanom Zarićem. On kaže da mi moramo da gradimo, i ja se slažem sa tim, mi moramo da gradimo, jer oni su svoje gradili. Oni su ove Pride-ove imali prvo svega nekoliko desetine pre 15. godina, pa onda nekoliko stotina, pa su došli sad na 1000, 2000 i sad hoće 10.000 ovde da nam... To je sve plaćeno, mislim, to se valjda zna. Znači, to su stranci koji će biti plaćeni, ekskurzije će im biti plaćene, žurka, idemo. Međutim, ok, oni su gradili svoje. I on kaže, mi trebamo da gradimo svoje, mi trebamo da imamo svoje prajdove. Ja se slažem. Mi trebamo svoje da gradimo. E sad, nisam baš siguran da li da ih baš pustimo da toliko grade. Mislim, ovo baš preterano možda hoće da grade. Ne znam, slažete li sa mnom? Vidite, jedan moj... Oprostite, on ide protiv rušenja. Znači, on je protiv bilo kog vida rušenja. Ne, jasno, jasno, ide idejom umesto da vičeš protiv, organizuje nešto svoje, jasno, pa to je ruska vlada i uradila kada, evo, suprug i ja smo, moja porodica, kao što sam hiljadu puta rekla, živi u Moskvi, ali jednim delom smo, evo sad smo tu i u Francuskoj jednim delom, mi smo dobili od ruske vlade povelju za porodicu, jednu, evo ja to ne možete da vidite u mom muzeju, ali stoji jedna ovako, kako da kažem, lepa povelja na ruskom jeziku, što je organizovala bila ruska vlada. Znači, to je, oni nikad nisu pravili negativnu tu propagandu, jer niko ove, niti ih je ko napadao. Ja sam rekla da je borba kad se neko napadne, ovi ne napadaju, ne diraju nikoga, svako ima svoj život, ali šta su organizovali? Organizovali su nešto drugo. Znači, organizovali su slavlje, porodica, nagrade, povelje i jednu vrstu ekspanzije tog vida života, znači jedne druge vrednosti. Ali hoću nešto da kažem. Jedan moj pacijent koji je te, da kažemo, psihoseksualne orijentacije, ja nikad ne kažem samo seksualne, jer ona je uvek psihoseksualna, koji je homoseksualne orijentacije, inače koji je jedan izuzetno daroviti, pametan dečko, i ja često sa njim pričam, on je potpuno svestan i on je meni u jednom trenutku rekao, a ne samo on, nego i neki drugi, pa zbog čega je potrebno da nas kao neko krdo teraju da hodamo ulicama? Vidite, hoću da kažem koliko ima inteligentnih ljudi, recimo u toj nekoj orijentaciji, koji vide besmisao svega ovoga. Oni to vide. Ali ovo je veliki kapital i iskorišćava ljude. Ja sam to rekla. Ja sam već pre nekoliko godina pisala jedan tekst koji se zvao Homofili u lancima tržišta. Jer šta su oni počeli da rade? Su počeli da zloupotrebljavaju tu populaciju. Naravno, opet taj globalističko-bankarski, lopovski svet, jer oni su centar zla, jel? I onda su počeli da grade restorane za njih, pa ne znam, kafane posebne, pa posebne po hotele. To je kapital, to je veliki kapital, ništa drugo. Nije tu bilo nikakve borbe za prava ili za neku ljudskost tih ljudi čija je psihoseksualna orijentacija takva. Ne, to je bila borba da se zaradi na njima. I sada,
kada svet ulazi u veliku recesiju, odnosno bit će pre svega ogromna inflacija. U Evropi i Francuskoj neće da kažu, ide na 25%. To će biti užas, pogotovo sa ovim sankcijama i tako dalje. Kad dolazi taj talas bede, siromaštva, nestašica, sad je ponovo potreba neki žrtveni jarac. I ti ljudi možda i ne vide da većinu njih koriste kao žrtve, jer će reći vi širite bolest. Znači, to je već počelo. Znači, oni inteligentni među njima, i ajde da kažemo i duhovni, oni to vide. Oni to vide i kažu, pa zar je potrebno da idemo kao krdo, kao stoka u ulicama? Pa šta smo mi? Zašto to treba? Zbog čega je to potrebno? Vidite kako rezonuju inteligentni ljudi. Znači, tu moramo biti vrlo nijansirani i shvatiti da ima inteligentnih ljudi u svim tim grupacijama koji su shvatili besmisao jednog totalitarnog liberalnog sistema, ali ne liberalnog u onom klasičnom smislu, tokvilovskom, liberalizam politički i sloboda, nego jedan svet u kome se sve plaća, u kome se uterus daje na leasing. Žena izdaje svoj uterus, plaća se beba, plaća se dete, nosi iz Ukrajine od dojčad, kupili su ih, dobili su ih, zaradili su ih, dali su dolare za njih. To je jedan monstruozni svet u kome sve na prodaju. I to na prodaju u bescenje. Prema tome, kao i naša srpska deca, Srbije iznose decu, ovi kriminalci iznose decu, jedno 15 godina unazad prodaju srpsku decu, Hopscotch Adoption je ova kompanija u Americi koja kupuje decu. Kaže, mi ne kupujemo, mi udomljavamo. Da, ali na sajtu ima cena. Država Jermenija tuži Hopscotch da prodaju dece, jer su Jermeni napravili užitak. Verovatno posle onih zemljotresa kad su otimali jermensku decu. Međutim, naša, nije naša, izvinite, nego ta vlada nesreća u Srbiji, oni su potpisali s njima ugovor. Iznose srpsku decu, prodaju. Prema tome, to je jedan monstruozan svet u kome i ove ljude homoseksualizacije samo koriste za veliki kapital. I to su svi inteligentni među njima shvatili. Naravno, ima oni koji ništa ne razumeju, kao što ima i među heteroseksualnim ljudima koji ništa ne razumeju. Ali mi radimo na tome da osvestimo ono malo, kako bih rekla, ljudi koji mogu da tih 40 pravednika u svakoj kategoriji koji dalje šire, otvaraju oči svojim prijateljima, rođacima. To se širi geometrijskom progresijom. Kažite im istinu, ljudi. Mi smo ljudska bića univerzalna. Ne moramo u svemu da se slažemo. Ali povežimo se protiv ovih monstruma. Ima li neko među vama koji ćete paradirati Beogradom da podržava organizovanu glad u celom svetu koji radi da ne. Hajde da nađemo one koji neće to po svetu. Kuda se udružuju ljudi normalni? Znači, ovo je vreme, kako bih rekla, dolazi vreme kada će se ljudi koji imaju u sebi erosa, eros je, nema veze sa seksualnošću, eros je ljubav, eros je ljubav i nagon života. Ljudi koji imaju u sebi nagon života na svim kontinentima, u svim zemljama će se povezati da ovo zlo sruše. I tu, verujte, tu neće, može jedna zemlja da krene prva, druga, treća, ali tu će biti univerzalna borba potrebna. Već godinama to gledam i vidim da ne mogu ljudi dok se ne udruže sa drugim ljudima. I prozorljivi vide sve to, sa njima jedino udruženi možemo da pobedimo. I zbog toga se ove sada promene dešavaju. I u Francuskoj, i u Italiji, i u Engleskoj, i na zapadu. Ni ljudi ne mogu više da izdrže te monstrume koji njima to prave. Naravno, moraju da se probude do većeg stepena da bi shvatili što se dešava. Evo naši prijatelji iz Francuske koji su sada ruše taj narativ o Rusiji, koji govore istinu. Šta ste, kaže, radili? Zašto niste sprovodili dogovore iz Minska? Ko vam je kriv? Vi ste krivi, francuska i nemačka vlast je kriva što niste, vi ste bili dužni da se sprovedu ovi dogovori iz Minska, ne bi bilo rata. Vi to niste radili, vi ste izazvali ovaj rat. To govore Francuzi i Nemci koji su pošteni. Zato kažem, sad smo prešli na jednu drugu temu, ali to želim Miloše da kažem, da je u našem narodu jako važno, mi smo Srbi, mi smo rodoljubi, ne patriote, rodoljubi, srpski,
Ali jako je važno našem narodu da se ne polarišemo stalno, kao uvek u istoriji, na zapadnofile i rusofile. Naravno da smo mi uvek vezani za ovaj slovenski svet i to je naša priča, mi drugčije ne možemo, meni je i koren po jednom pretku tamo, ali bitno je da znamo da postoje pošteni ljudi na tom zapadu i da se i sa njima povežemo, da i oni jedva žive u ovom globalnom zlu i da oni u svojim zemljama kako da kažem, tu prljavštinu izvuku napolje. Jer mi smo se večito delili. Upravo to nas je, kako da kažem, to nam je bila tragedija u istoriji. Mi imamo, od Stevana i Vukana smo se svađali. Pa posle Stevana i Vukana su bili opet zapadnjaci ili oni drugi, tada nije bila ta podela sveta, ali dobro, bilo je. Pa sve do, ne znam, ko je za Karađorđeviće, ko je za Obrenoviće, pa onda ko je za Četnike, pa ko je za Partizane. Pa se sad delimo ko je za Atlantiste, a ko je za Rusofile. To nama ne treba. Mi jednostavno treba, naravno, moramo da gledamo da spasavamo taj slovenski svet kome mi pripadamo, ali sa prijateljima sa zapada koji su sve to shvatili, a ima ih puno. I koji evo sada govore istinu o Rusiji, evo samo kod nas o tome neće da pričaju. To su ljudi, izuzetno pošteni ljudi koji beže od zla, vide šta ovi rade i mi zajedno sa njima možemo da odnesemo jednu pobedu, da će svet biti univerzalan posle ovih tragičnih ratova. Opet će se napraviti nova slika sveta. I u svim zemljama oni preživeli ovog zla, oni koji nisu pelcovani 50 puta, koji su ostali živi, ostali trezni, koji su govorili istinu, kao u Francuskoj ovaj doktor Raoul, kao čiti koje sam sve vreme citirala, oni sa nama moraju ostati. Razumete, to je ogromna energija. Ne treba da upadnemo u zamku koju nam prave da se podelimo i da počnemo da mrzimo ceo zapad. Nema zapada. To je jedan besmisleni geografski izraz. Japan u ovom ratu jeste, ali Japan zapad. Znate, to je sve relativno. Znači, samo pravednike u svim zemljama zajedno sa nama, da se povežemo, da se sruši zlo, prvo zlo u Davosu, pa onda redom. Jer tu je krenulo sve ovo što mi trpimo 3,5 godine. Neko te ljude mora da sredi, kako bismo mi srpski rekli, da sad ne govorimo druge izraze, nešto se mora desiti, nešto se mora desiti da se izađe iz ovog mraka. A izaći će. Apsolutno ćemo izaći. Već kad se završi rat u Ukrajini, to će biti jedan novi početak, koji naravno na tragediji, ali sva su čišćenja bila kroz velike žrtve. To je cela istorija, drugčije ne može. Jest, jest. Mila, baš mi je drago da smo se to, da smo se ispričali, da će moja publika ponovo imati šansu da vas čuje nakon svih ovih njihovih, ajde kažemo, prepreka i obustava. Ali idemo dalje, eto. Ne bojimo se, idemo dalje. Hteo sam još nešto samo da vas pitam, budući da se vraćate u Francusku uskoro, kako je tamo stanje? Šta se događa sa energetikom tamo? Da li imate možda neke novosti i šta se događa sa Makronom, jel će onda, čuo sam da se ljulja i njegova vlast tamo. Njegova, Miloš, samo mi recite da li se vidimo, jer nešto je bilo poremećeno Vidimo se, ovde. da, odlično. Ne, u redu, zato što se meni, ubacuju mi se razni komentari i tako dalje, već od tih ljudi koji se javljaju, a ja sad i ne vidim, ne mogu da čitam. Makron, njemu se jako ozbiljno ljulja pozicija, sad su oni svi demoralisani, jer, kažem, velika promena je u Italiji, velika promena je u Engleskoj, velika promena će biti u Nemačkoj. Francuskoj je već na izborima se pokazalo da on nema više većinu, odnosno, ne on, nije on kao on bitan, nego taj sistem koji on inkarnira. A šta je taj sistem? Pa to su velike američke kompanije za koje ti ljudi rade, a onda te kompanije poslije im vraćaju bakšiš tako što im finansiraju izbore i gurnu ih za predsednike. To je jedan sistem u kome ovaj čovjek samo učestvuje, ali svi su oni u tom sistemu. Dakle, taj sistem je sad dobro način. Dobro način. Većinu više nemaju. Biće ogromna borba u parlamentu.
može da se desi da se sve ove, vrlo brzo u budućnosti, sve ove snage promenjene u čitavoj Evropi povežu. A onda se zna šta sledi. Takođe u Americi, videli ste, ja sam kratko vreme živjela u Americi, ne mogu da kažem, nisam Amerikanka, ne mogu o njihovoj sudbini da pričam, ali znam mnogo Srba tamo. Vidite DeSantisa. Florida je slobodna, faktički slobodna zemlja. To je možda jedina zemlja u tom delu sveta koja je sad slobodna. On je uzeo je ovaj novac koji je bio dat za tu aferu C-19, podelio sirotinji. Onda je rekao dosta je više, nema više nikakvih mera, nema gluposti, nema obaveza, dosta je. I ne samo što je dosta, nego ćete dobijati kazne, a ovi će dobijati otplate. Hoću da kažem, svi oni koji stalno, kad sam ja rekla, bit će Nürnberg 2, Nürnberg je samo metafora. Ne može biti Nürnberg, jer Nürnberg je drugi svetski rat. Ovo može da bude, ne znam, u Meksiku, može da bude u Parizu nešto, može da bude u Moskvi, može da bude u Odesi sutra, ne znamo. A bit će obračuna. Svi oni koji su zlonamerni, pa jer su iz vlasti, naravno, botovi vlasti, pa onda posle nekog mog videa ima divnih komentara i divnih ljudi, oni su većina, ali uvek neko stavi, a kad će Nirme, kad će. A to ja znam ko radi, ja tačno znam ko to radi, meni je to smešno. Oni ne shvataju da sudbinski to dolazi, pa dolazi, oni to ne mogu da izbegnu. Toliko je mnogo zla napravljeno, da to ne mogu da izbegnu. Uopšte nije bitno da će biti Nirmberg. Nirmberg je samo metafora. Nirmberg je jedno mesto, neće biti više u Nirmbergu ili u Tel Avivu. Biće tamo gde bude bilo sada, može kažem da bude u Odesi, može da bude u Moskvi, može da bude u Donbasu, može da bude u Parizu, može da bude baš kod tog DeSantisa u Floridi. Znači nešto mora biti, obračun sa ovim kriminalcima će se desiti. Nemojte da gledate jedno sat, vi koji ne verujete. Govorim toj manjini botova, naravno većina su jako humani ljudi koji su sve shvatili. To će doći. To je kosmička neumitnost. Posle ovolike količine zla koje su napravili ljudima i dalje rade, pa ne može da se desi da se nebo ne očisti. Prema tome, kažu, nije još bilo suđenje, ama počinje obračun svuda. Počinje obračun. Ljudi se brane, brane svoje živote. Evo sada je 20.000 ovih naučnika, ne lekara, nego naučnika lekara, ja sam im se pridružila, traže da se svi ispitaju koji su koristili ogromna sredstva da zloupotrebljavaju medicinu za ove 3,5 godine u nas, da znamo šta to znači. I Boga mi, znate kako, krenulo je, oni da će odmah da budu osuđeni. Pa nije bitno da će odmah da budu osuđeni, ali će odmah biti na stubu srama. Meni se javio, znači njihova imena se sad čitaju u svakoj zemlji. Koji su to ljudi koji su za ogromne pare terali da primate neke igle u sebe, a da ne znate, niti su vam objašnjavali, jel? Zna se šta mora lekar da uradi. Hoću da kažem, to je toliko u zamahu već da onaj koji kaže kad će da bude osuđen, pa znate šta, osuda kreće kroz razne nivoe. Može da osuda bude prvo moralna, verbalna, ugravirali su im već imena tamo na jednom medicinskom fakultetu, piše ovako, ugravirana imena u Francuskoj, na jednom mestu gde uče isto tako lekari, kaže, ova imena su osramotila medicinu za sva vremena. Pazite vi sad, ne morate vi njega obesiti na Terazijama, ali ugravirajte imena tih ljudi koji su mučili ljude, da vidimo da će da bude. Znači, krenuo je užasan obračun i ne može se desiti da pravda ne dođe. A ti koji gledaju na sat i gledaju datum, kad će da dođe, oni greše. Oni greše, to tako ne ide. Ali istovremeno, prosto jedna paradigma se menja. Menja se paradigma. Meni, evo, možda još i ovo da kažem, javio mi se jedan kolega, u stvari jedan student medicinskog fakulteta u Novom Sadu. I on kaže u ime raznih i brojnih svojih kolega, kaže, molim vas, profesorka, vi ste, kaže, javna ličnost. Dobro, školovali ste se u drugoj zemlji, pa možda vam ništa ne mogu i tako dalje. Naravno da nama su napravili veliko zlo, ali nije sad to tema, niti ću o tome da pričam. I ja sam rekla, ja sebe ne doživljavam kao žrtvu, ja sam uvek u borbi. On meni kaže ovako, mi vas molimo,
da javno progovorite o ovome i napišete o tome neki tekst. Nas, dekanica Medicinskog fakulteta u Novom Sadu, tera da se da primimo ne znam koliko doza u telo, da bismo mogli da studiramo. Inače nema, kaže, a bez kompletne, pa onda, jel, vakcinalizacije, kompletne, zna se šta je kompletna, jel, koliko doza, ne možete, kaže, učiti ni završiti studij. Pazite, ja sam iste večeri napisala pismo toj ženi, koja se zove neka Snežana Brkić. Ne znam šta je, mislim, mlađa je od mene. Ono, kad je ona radila, vidjela sam po datumu, kad je radila diplomski rad, ja sam već doktorirala. Ali to sad nije uopšte bitno. Mislim, to je razmer, proporcija, što bi se reklo. Mlađa, ajde. Ona je tamo na nekom položajčiću, dobila je da bude dekanica. Ja sam joj iste večer napisala, gospođo, sa svim onim tačkama šta ne sme da radi. Naravno da ne mogu da pretim, ali sam rekla, gospođo, ja sam u ovim hiljadama lekara u svetu, odnosno naučnika, ne lekar nego naučnika u svetu koji se bore da svi vi budete osuđeni. I da svako iz svoje zemlje dan imena oni koji su osramotili medicinu. Ja sam vas zapisala već. Ja sam napisala jedno ljubazno pismo, jer upravo po tom, po tom pismu sam postupila u ovo što smo, kako smo počeli intervju. Prvo moje pismo je neka vrsta molitve, znači ona je pokušaj da nju skrenem na put prijateljstva, a ne da muči tu decu. Međutim, ja završavam tim šta sledi sa njom. I to sam sad dala, možda će i taj sajt direktno RS da štampa, daću i drugim sajtovima i naravno njoj direktno poslato i o tome ću i dalje govoriti. To što ta žena radi, ona sigurno se vama nije, sigurno se nije javila, ali me zanima student šta će te kaže. Neka pročita. Miloše, neka pročita. Definitivno, da, da. Ne, neće biti prijatno. Neće biti prijatno sigurno. A baš me zanima student šta će reći. Jer sigurno će biti neka promjena. Da. Taj problem sigurno postoji u Beogradu, ali u Novom Sadu, vidite, oni su osvešćeni, otreženi, oni kažu, em što je sve skupo, jezivo, još nas tu tera. Nema tog osnova u srpskom, a da ne govorimo o opštoj povelji o pravima čovjeka i građana, u srpskom ustavu i zakoniku nema tog osnova po kome vi možete nasilnim putem da terate nekoga da to prima u telo i da mu onda sprečavate da uči, da radi i da se kreće. Ne postoji. Znači ona radi nasilje. Naravno, radi to utitano, verovatno za novac koji dobila i tako dalje. Ja sam vrlo delikatno napisala, gospođo, otreznite se, imate sekundarnu možda motivaciju, novac, pare, ovo ono, ali čeka vas to što vas čeka. Još je vreme da pročitate ovo, da znate šta radite. Vi ne smete to da radite. Znači, borba je krenula. Idemo polako, idemo profilaksom, idemo, ako hoćete, molitvom, idemo lepo. Međutim, u slučaju da nema odgovora, e pa onda će biti ono što će biti. Znači, ja sam rekla, vaše ime će biti na stubu srama, u sva ova imena ovih poluidiota koji su sve vreme sa brnjicama iskakali, evo i sad nešto iskaču i priča, ali oni su toliko komični da im se narod već posmeva. To će biti sutra, da će oni biti suđeni ovde ili ne, ali ja ću se boriti da se njihov, sa naravno srpskim rasejanjem s kojim jedino i radim, da se njihova imena, kao ovo u Francuskoj, ugraviraju u zid i da piše, ovi su osramotili nauku o čoveku, ovi su zločinci da ih pamte generacije. Tako da vam kažem, postoji nešto što je mnogo jače od vešanja i od, kaže, treba ih obesiti, osuditi, brzo, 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 koliko je sati, da li je Nürnberg, nije. Ljudi, postoji nešto mnogo strašnije, a to je da vas se svi vaši potomci stide. Prema tome, ono što ih čeka, čeka ih. Ali krenimo, evo to sam rekla kao primer, kolega iz Novog Sada je molio, ja sam obećala, oću i to sam uradila. Iste večeri sam napisala, da vidimo koji se neće dozvati pameti. Ako se ne budu dozvali, evo njihova imena idu, pa će biti čitani na svakom kongresu u svetu kao zlikovci koji su uništili generacije. A da znate da i te kako se proradi savest kod nekih ljudi, ne morate ni da izvršite kaznu nad njima, što bi rekao Dostojevski, postoji unutrašnja kazna koja je strašna.
Eto, možda da to kažem, da ohrabrimo i te studente jadne koje maltretiraju. Ljudi, borite se, deco, borite se za život, za vaše telo, za vaša prava da učite, da se krećete, da radite i niko ne sme ničim da vas maltretira, niti da vas na silu tera da primate nekakve bocke pod uslovom da završite studije. Ne sme to da se radi. To je zločin. Tako da otrezimo ljude, da damo mladima hrabrosti da se bore, oni će zapravo jedini i voditi ovu današnju stradiju. Danas je stradija, ali ako se ti mladi studenti otrezne i dobiju snagu, vidite kao ovaj koji je to tražio svesno, onda to više neće biti stradija. Oni će Srbiju podići, ja to znam. I evo da završimo nečim ipak lepim, kao i kod vas u Nišu, što ima divnih ljudi koji su sve shvatili među mladim ljudima, trezni, svesni, jasni, odlučni. To je ono što, zbog čega ćemo mi preživeti. I ne preživeti, nego dočekati. Ko je do sad ostao živ, normalan, zdrav, ko nije otišao u večna lovišta, taj će dočekati oslobođenje. Baš lepo. Odličan završetak emisije. I šta mogu da dodam, osim jedna velika zahvalnost na vašem vremenu, na vašoj energiji koju nesebično eto delite sa svima nama. I ono, ali potpuno iskreno, od starta kažem da nije bilo ovakvih doktora, pazite, i sveta medicine, zato su i bili strajkovi najviše, jer kad to neko radi sveta medicine, to je onda rizik, to je rizik te osobe. I da nije od starta bilo ne, ljudi poput vas, poput doktora Nestorovića, ne bi se tako u Srbiji ljudi drznuli, podigli, aha, opametili se i uzeli stvar u svoje ruke. A evo, hvala Bogu da eto, tu ste i vi. I hvala vam puno eto, još jednom na ovom intervju. Idemo dalje u nove pobede. Hvala vam puno na pažnji svim gledocima. Hvala eto, još jednom da podsjetim, ostavit ću link do profila doktorke Mile Alečković, a ostavit ću također, možete zapratiti i grupe, Telegram i Viber grupe Cenzure bez profa. I eto, pratite ovaj sadržaj koji ja se radam da više nema potrebe da takav smakću i da ga uklanjaju, jer mislim, sve je više postalo jasno već odavno. Tako da, hvala vam puno. I tako je, Miloše, hvala vama i pozdrav gledalcima i slušalcima i pobedit ćemo. Mnogo je ljeta. Mnogo je ljeta. Da, da. Živi, zdravi bili, vidimo se. Sve najbolje.